Reagovanje Evropske komisije u vezi sa odlukom Ukrajine da obustavi tranzitne isporuke ruske nafte iz Lukojla za Mađarsku i Slovačku sugeriše da Kijev nalaže da preduzme takav korak. To su reči šefa diplomatije Mađarske. O svemu tome u nastavku govorim sa profesorom doktorom Dejanom Miletićem ispred Centra za proučavanje globalizacije. Želim vam dobar dan. Dobar. I hvala što ste ovde. Sa zadovoljstvom. Takođe, da. I hajde da krenemo od tog političkog tranzita koji tradicionalno se održava na severnoj obali jezera Balaton i ovoga leta kao i uvek je okupio najznačajnija imena, možemo slobodno reći. Sa druge strane, ogromna prašina se podigla zbog govora samog ministra spoljnih poslova Mađarske. On je otvoreno izrekao nekoliko krupnih optužbi na račun Evropske komisije, samim tim i Poljske. Jel smo tako nešto očekivali? Pa već dugo traje ta napetost između Evropske komisije i Mađarske. Ovde sada već otvorenih karata se igra i to govori... Jel to dobro? Pa za Evropsku uniju ne može tako nešto da bude dobro. Mi trebamo da imamo u vidu da Evropska unija spoljnopolitički u principu govori jednoglasje. Odnosno, mora da postoji konsenzus svih država da bi oni imali spoljnopolitički stav po određenim stvarima. Vidimo da to se polako zanemaruje, da se pozicija Mađarske nije uzimala u obzir u mnogim situacijama, da videli smo šta se u Slovačkoj desilo sa Ficom koji je pretrpao jedan ozbiljan pokušaj ubistva, atentat, ali prosto 6 metaka je primio ili 5, svejedno, ali jedva je preživo. Isto je imao disonantne tonove sa Briselom. A ovde već hronično postoje razlike u percepcijama i rata u Ukrajini s jedne strane, a s druge strane i jednog racionalnog, pragmatičnog pogleda Mađarske koji ne deli Evropska unija. Sada tu je bilo i blokada, i pretnji, i pregovora. I sećam se u nekom trenutku kao Orbana su izvodili iz sale pa su glasali za nešto, on kao nije bio prisutan. Popio je kafu, ne znam, sa nekim predstavnikom Evropske unije, nije to ni bitno. Ali već sada ovo već prelazi u jednu otvorenu borbu. Konstatacija Mađarske da kumuje da činjenicom da je zaustavljen tok nafte i gasa iz Ukrajine prema Slovačkoj i Mađarskoj, Mađarska konstatuje da je tu Brisel kumovao da tako nešto zemlja kandidat za Evropsku uniju ne bi nikada uradila bez saglasnosti Brisela. Odnosno, da tu postoji sprega da bi se urušila pozicija Mađarske. S druge strane, vidimo da Sijarto isto u tom istom govoru ukazuje na činjenicu da je Mađarska pred rešenjem, odnosno već ima određena rešenja kako da premosti tu situaciju gde ima nedostatak nafte i gasa i ja se nadam da ćemo mi tu pomoći preko Turskog toka. To je ključno pitanje, malo ste požurili, ali hajde kad smo se već toga dotakli da i to objasnimo. Šta je rešenje? Gde je tu naša uloga i koliko smo mi na neki način trenutno u jednom zavidnom položaju? Postoje dva rešenja za Mađarsku i Slovačku tu. Jedno je preko Hrvatske, koje očigledno nije milo Orbanu i Mađarima, da imaju tu zavisnost od Hrvatske. Mi znamo kako su se oni ponašali u nekim kritičnim trenucima kad smo mi u pitanju. Da taj naftovod i gasovod koji idu praktično iz Jadrana preko Hrvatske, pa stežu prema Srbiji, Mađarskoj i tako dalje, pokazalo se da su oni skloni da ucenjuju, da kad vam je najpotrebnije nešto da ili prijave kvar, ili da ne žele da vam dostave i tako dalje. Znači, vi ne možete da imate pouzdanog partnera u Hrvatskoj. Oni rade jednu ozbiljnu kampanju gde probaju, pošto to gasi im se profitabilnost tog celog sistema, koji, ako radi samo za Hrvatsku, on je besmislen. On nema težinu. I sad oni u Hrvatskoj žale se Evropskoj uniji, kukaju, kažu kako ćemo mi sad to imati, treba prema Mađarskoj, prema Srbiji, treba ceo region da bude snabdeven iz naših tih infrastruktura. Sad prosto dva ozbiljna potrošača ne žele preko Hrvatske. E sad se tu vidi ta mudrost i našeg rukovodstva i dalekosežni potezi s Turskim tokom. Mi smo pričali Južni tok koji se nije realizovao,
ali smo došli do Turskog toka koji je ispao mnogo sigurnija investicija. Recimo, Južni tok, pa je bilo šta će Bugarska, kako će reagovati, pošto je podrazumevalo da su oni ključni igrači, tako, pa da li može Evropska unija da ih pritisne i tako dalje. Ispostavilo se da je Turski tok u stvari jedno bolje rešenje. Prvo, suština je što tamo već Turska preuzima značajne količine, pa samim tim je to isplativije i ne možete da tu ceo taj projekat praktično ugušite, kao što je Južni tok mogao da, kao što je Severni tok 2, znamo, onaj koji je trebao Nemačku da snabdeva, pa je dignut u vazduh i onda sad se hapsi čovek koji je navodno kumovao tome u Nemačkoj. Pričam, tako isto je sa Južnim tokom moglo da se desi, vrlo lako, ali, hvala Bogu, eto, taj Turski tok za sada funkcioniše. Mi znamo koliko je bila, uslovno rečeno, ne panika, ali pažnja se, prašina se podigla kad su i iz Mađarske i Srbije konstatovali da moraju da mnogo ozbiljnije čuvaju Turski tok u onim delovima koji zavise od naše bezbednostnih službi i tako dalje. Jer jasno je da to poprima mnogo značajnije razmere nego što je to delovalo u prvi mah. Tako da Mađarska i Slovačka će moći, s obzirom na popunjenost kapaciteta i u Mađarskoj i u Srbiji naših, pričam pošto mi imamo zakupljene tamo instalacije za smeštaj gasa, nafte i tako dalje, za slučaj nekih kriza i tako dalje. To smo s Mađarima dogovorili i to je sve u redu. Ali i sad mi imamo sve to popunjeno jer smo očekivali da drama možda bude i prošle i preprošle zime. Dve zime je naša država preventivno delovala. Mnogi to nisu obratili pažnju, ali mi smo očekivali da može da dođe do dodatnih kriza i onda smo obezbedili resurse. Sada kada mi to imamo zatvoreno, onda ima tog viška iz Turskog toka koji može, naravno, da bude legitimno, legalno i sve pod kontrolom poslat Mađarima i Slovačkoj posle. I mislim da će to biti rešenje, jedno od rešenja, da će ga oni ozvaničiti kao takvog ili će nešto još dodatno smisliti, ali nema nikakve dileme da ćemo mi kao tranzitna zemlja tu imati dodatne koristi. Ali ja moram da kažem da kada je Mađarska u pitanju tu, kao da se radi o istom interesu, mi vrlo blisko sarađujemo i to je nešto što, ja mislim, nije zabeleženo u Evropskoj uniji, možda u nekom trenutku određeni broj država, pre svega imamo u vidu Francusku i Nemačku oko uglja, čelika i tako, dok je rasla Evropska unija. Sada već i oni idu na dve strane, iako se to ne vidi toliko očigledno, ali Mađarska i Srbija u ključnim elementima vrlo blisko sarađuju i to je nekako, ja bih rekao, jedna velika prednost naše države u ovom trenutku, jer mi imamo članicu Evropske unije, ona može da se svidi nekome, ali ona je i član NATO pakta. To govori upravno, legitimizuje našu poziciju nezavisno. Nemamo nikakav problem sa članicom NATO pakta. Znači, ne možete da obeležite Srbiju prorusko. Jer onda bi značilo, to je ono što je etiketiranje Kurtija. Kako onda moguće Mađarska je u NATO pakt? A mi imamo najbližu moguću saradnju s Mađarskom. Ako smo mi u nekom drugom... E sad, to etiketiranje Orbanu i Mađarskoj i Sijartu ili kome hoćete, da su oni proruski. To je posebna priča. Zašto su proruski? Zato što brane nacionalne interese i ne rade autodestruktivno po svojoj ekonomiji i svojoj državi. Ali o tome šta podriva ceo taj moment da je politika Brisela autodestruktivna, razgovarat ćemo u nastavku. Ostajete sa mnom, idemo na kratku pauzu pa se vraćamo u naše Info jutro. Da, dobrodošli nazad, nastavljamo dalje. Gospodine Miletiću, rekli smo o čemu ćemo govoriti u nastavku razgovora i šta podriva te tvrdnje da je politika Brisela autodestruktivna ako uzmemo u obzir izjavu mađarskog ministra koji kaže, zapravo je ocenio, da upravo takav način vođenja politike i Evropsku uniju izuzetno oslabio u poslednjih desetak godina. Jel smatrate da su takvi stavovi i legitimni i ispravni? Pa, nažalost, teško je ne primetiti opadanje značaja Evropske unije. Vi vidite, kada vi sečete one ključne resurse koji su vam neophodni, za koje nemate zamenu, a nemate alternativu ili adekvatnu alternativu još gore, a strateški to sebi ugrožavate poziciju u ekonomskom smislu, pre svega u vidu najjeftiniji gas na svetu su praktično u Evropskoj uniji baštinili.
Pa kako se to odražava na proizvodnju ako vi morate značajno skuplje 30%, 40%, 50%, sve jedno, i još slabiji kvalitet, s jedne strane. S druge strane, evo, pričamo da Francuska preko 70% svojih potreba za električnom energijom iz nuklearnih elektrana pokriva. Pa najkvalitetnije i najjeftinije nuklearno gorivo je upravo iz Rusije. Hoću da kažem, sad, ja sam uzeo sad neke samo primere. Tržište jedno ste izgubili ogromno. Znači, vi sečete granu na kojoj sedite, a oslonjeni ste na Rusiju. Deli vas ogroman okean sa Sjeveroameričkim državama, ali vama su oni bliži nego što vam je onaj koji, s kojim praktično možete da baštinite sve moguće ekonomske privilegije. Znači, i jeftin transport, i veliko tržište, jeftine i resursi, i radna snaga, na kraju krajeva, relativno jeftina, ne pričamo mi o tajkunima i onim koji žetiju, nego koji su mogli da, koji su dolazili u Evropu da rade. Znači, vi ste mnoge stvari koje su vam bili prednosti praktično odbacili vrlo lagano, pričamo o Evropskoj uniji, i samim tim pokazali da nemate alternativu. Vi neprestano ekonomski slabite, dolazi do rascepa unutar Evropske unije po raznim osnovama, delujete kao produžena ruka američke spoljne politike. To je vrlo očigledno. Ne treba velika mudrost. Znači, vi nemate snagu da branite svoje interese, nego u stvari se stavljate u službu interesa, u ovom slučaju si američkih država. Nemam ništa protiv američkih država. Svaka čast njima što su upregli Evropsku uniju, izlače deo bogatstva, dižu svoju ekonomiju, ujedinjuju ih, pokazuju da oni praktično nemaju nikakvu snagu u odnosu na njih, da mogu da kontrolišu. To je kompliment za američke države. Ali, što se Evrope tiče, ona je pokazala dosta nespretnosti, dosta nemoći, liderstvo je ugroženo. Vi imate dve najjače zemlje u Evropskoj uniji, Nemačku i Francusku, čiji lideri u stvari nemaju podršku svojih građana. I to je pokazano i na evropskim izborima, a i Macron čak imao i parlamentarne izbore u Francuskoj. 2025. ide u Nemačkoj. Opet će tu doći do promjena. Ali ja govorim, znači, ti ljudi koji predstavljaju, koji su najznačajniji u državama Nemačkoj i Francuskoj, nemaju praktično puni kapacitet, odnosno ne mogu liderski da se ponašaju u odnosu na Evropsku uniju, i oni po inerciji jednoj deluju, i to pre svega kako se američke države procenjuju da im je interes. E, to je ono što ne može da se ne vidi. Ako je neko, što kaže, blizak s američkim državama, to je sigurno Orban. Orban nema nikakve dileme, on želi, ali ne Ameriku oličenu u tim liberalnim strujama, nego jednu ozbiljnu državu koja poštuje svoje partnere, koja nema neku autodestruktivnu ideologiju. Znate, ako vi razorite porodicu, razorite osnove ćelije društva, taj poredak jedan, uslovno rečeno, vi onda uvodite društvo u jedan haotičan model, gde u stvari niko nije, nemate taj sigurnosnu mrežu, nemate tu ćeliju, nemate... I ta haotičnost se sve više i više vidi i poprima raznorazne oblike i ulazi u različite oblasti. Da li postoji mogućnost da bude drugačije? Da li taj, jel možemo reći, sunovrat Evropske unije i to kotrljanje u ambis, neko i nešto u ovom momentu može da zaustavi, da podvuče crtu i da se Evropska unija vrati u svoje stare dane slave? Biće vrlo teško. Ja za sada se ne vide te snage. Mislim da će odlučujuće biti izbori u Nemačkoj 2025. Tamo su konzervativci dosta u boljoj poziciji nego zeleni, socijaldemokrate, liberali i tako dalje. I očekujem da će Nemačka ozbiljno otići, što kaže on, u desno. To više nisu te koncepcije iz hladnog rata, levica, desnica, u pravom smislu te reči, ali jedna konzervativna Nemačka koja želi praktično da se mnogo više posveti interesima nacionalnim, da se mnogo više pažnja posveti budućnosti porodice i uopšte Nemaca kao nacije, i sve to pod okriljem praktično hrišćanstva i tako dalje, jer to su sve važni elementi tog konzervativnog dela Nemačke. Mislim da će oni dobiti ubedljivu podršku naroda iduće godine, to je gotovo izvesno.
tu možda predstoje neke promene uz kombinaciju promena u Americi. Jer ta kapisla eventualnih promena u Americi možda bude veliko olakšanje za sve te desničarske struje u Evropskoj uniji, jer one praktično, ne samo da imaju podršku, uslovno rečeno, jer je Trump oličenje praktično čoveka koji sve te vrednosti konzervativne Evrope zastupa u Americi i što bi on direktno podržavao te struje, nego prosto ima se utisak da bi pritisak na Evropsku uniju znatno oslabio. Ovo je sad nešto što svi resursi američkih država, obaveštajni, bezbednosni, te mreže ekonomske su upregnute da se Evropa stavi pod kontrolu. I ona je stavljena pod kontrolu, to demonstrira tu moć Amerike. To pogledajte vi, recimo, koliko je mali uticaj Rusije generalno bio. Recimo, u toj Nemačkoj, gde istočna Nemačka do juče, malte ne bila, Nemačka je podeljena bila. Pa cijela ta infrastruktura gotovo je netaknuta, ali opet ne može da dođe u prvi plan taj ruski interes. Govorim, znači, sad se desilo da prosto države kontinentalne, odnosno nemaju izlazna more, kao što je Mađarska, praktično one su svesne svoje slabosti. I one znaju da one nemaju alternativa mnogo. One mogu iz susjedstva da dobiju te ključne elemente za svoju industriju, za dalji ekonomski opstanak, razvoj, kako hoćete. I tu ne možete bez energije, bez energenata. Mađarska radi na što kaže, nuklearnu elektranu, stvara potrebna je energija, ali ne može bez nafte, gasa i tako dalje. I ona analizira šta sad mi treba da samoubistvo izvršimo da bi neko bio zadovoljan, ne znam gde i zbog čega. A u isto vreme, upravo Sijarto konstatuje da recimo mnogi, ja mi znamo za Hrvate u kojoj meri sarađuju s Rusijom. Pa to je kao malte ne, niko ništa o tome ne priča. Ali Mađarska je recimo prošle godine imala 6 milijardi trgovinske razmere, 6 milijardi evra. Čekajte, to je ogromna količina novca, znači to je intenzivna saradnja. Nije to neka mala suma koja je razmenjena između Poljske, koja je izuzetno neprijateljska kao prema protiv Rusije, koja i gura tu jednu kampanju protiv Mađarske, budući da su došle do velikih promjena u Poljskoj političkih. I sad je tamo levičarska struktura koja je bliža Briselu nego prethodne strukture. Tako da, vi kada vidite, tu je stalno neko komešanje, ali... komešanje će rezultirati šta? To komešanje će rezultirati slabljenjem daljim Evropske unije. Dok postoji alijansa Nemačke i Francuske, njihov interes da postoji Evropska unija, Evropska unija se neće raspasti. Ali imam utisak da nekako sve više deluju autonomno. Sve više, recimo, Nemačka dolaskom Šolca i ove ekipe biznismena kod nas, ona rešava svoje probleme litijuma, ne probleme Evropske unije. Gleda kako da svoje ekonomske interese zaštiti. Evo, Macron će doći za par dana, sutra u stvari, sutra, tako, ja bih sad 29. Jeste, da, 29. i 30. Sutra dolazi, mi ćemo videti čitav niz javnih ugovora, dogovora, koji su od strateškog, izuzetno složeni, važni, ne samo što će doći te eskadrile Rafala, neće doći, ali završava se, zatvara se taj posao, i to ne onih hrvatskih polovnih, nego najnovijih, modernih. I govorim, to je totalno jedna kategorija iznad toga. A onda imate jednu saradnju tehnološku, više dimenzionalnu. Mi pričamo o toj robotici koja je u razvoju, ali imate i sa satelitima saradnju s Francuzima fenomenalnu. I imamo s njima, znači, te kosmičke isto saradnje koje nisu otvorene toliko i ne znamo mnogo o njima. Ali i to je jedan predmet saradnje. Onda sve investicije Francuske kod nas su ne samo što su uspešne poslovno, nego su one razvojne za Srbiju. Evo, pogledajte aerodrom Vansi, Nikola Tesla aerodrom u Beogradu. To je čvorna tačka ovog dela sveta. To je postalo jedna košnica i tako dalje. Govorim samo, a pričamo o nuklearnoj energiji. Francuzi su tu lideri, malte ne. I oni će biti ti koji će nam isto neko mentorstvo. Govorim, to su izuzetno važni segmenti i ja mislim da to služi na čast Srbiji, našem narodu, veliki kompliment našoj spoljnoj politici, s jedne strane. A s druge strane, pogledajte,
i Francuzi nisu u prvim redovima kritike Mađarske, kada pogledate. To ćete imati nekad iz Nemačke, nekad iz regiona nekog tamo mađarskog se javi po neko, Brisel naravno, ali ne pojedinačne države. Ipak se razume i situacija Mađarske suštinski, ali i sve države polaze od sebe. Šta se nama dešava? Da li neko treba da razbije tu monolitnost u autodestrukciji? Nije problem da Evropska unija je osmišljena da zajednički deluje. Ona nema drugo. To je jedini zakon koji važi je da je spoljna politika zajednička. Vidi se da to polako već ne važi, ali tendencija jeste da vi ono, lako je vladavina zakona, prava, kako mi to volimo da kažemo, pravne države, i onda poštujete zakone. Ako vi ne poštujete osnovne vaše zakone, o čemu pričate? Kome vi možete šta da pričate onda? Govorim, znači sad se prećutno već urušava taj sistem polako. Da li će se tu neke nove snage formirati, vidjet ćemo, ali vrlo burno, interesantno vreme i Mađarska najavljuje nove udare na sebe. Ona ne očekuje da je ovo poslednje. Ona smatra da će toga biti i nadalje. Jasno, i sa tim završavamo ovaj razgovor. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Što ste govorili za televiziju Informer.